Pimpe, bolan, bolan, pa kakav ti je to skin? Što si trava, čovječe, e? Ja, pa ovo ti je kamuflažni skin, da kamuflažni. Ti mene ne mogu vidjeti, ja, ja. Aha, znači, tako, uglavnom, ljudi, dobrodošli svi u novi video. Kao što vidite, moj skin je isto kamuflažni skin, kako me Impe ne mogao da vidi. A šta mi danas radimo, Impe? Halo, ajde, objasni ljudima. Igramo, Šone, danas igramo skrivača. Ko prvi koga vidi, pobjedio je, jednostavno. Stani, prije nego što i nastavim, preko 60% vas prati moj YouTube kanal aktivno, a niste subscribe-ovani, pa šta čekate, odmah to uradite. Vi, bratine moje, ostavite taj like, znači idemo na ovom videu, koliko lajkova, Impe, a? Šta misliš? Pa idemo, znači 10.000 lajkova. Nemoj 10, ba previše će biti, ajde 9.953 lajka, ja mislim da je to fair i pošteno. Može, ajde, pa može, normalno može, dobareno. Idemo dalje, ljudi. Uglavnom, ja imam ovdje sign ispred sebe i neki pleasure plate i kad stanim na ovo čudo, ja se automatski teleportujem. Ajde, Impe, aha, znači to ja. Ovo je tvoje, ovo je moje. Znači idemo na 3 četca. Šta čekaj, šta čekaj? Dobro, može na 3 četca, ali čekaj, stani. Mi nećemo s ovim skinovima, nego pa, ćemo vidi. Sa novim skinovima da pa, se tražimo. Pa tako je, znači ljudi, mijenjamo skinove, ali pazi, možda ja i neću promijeniti skin, ti to ne znaš, razumiješ? Znači a, opet... Vidi, ja, može biti. Pa ja, može biti, nemoj da se ostao trava, znači ja, znači 100% ništa, idemo ljudi moji tu, oho, ipak, ja, ne idemo, a ti ušao. Pa nisi ti ušao, majmu na jedan, nek sam te ja teleportovo konju, ona jedan. Evo i ja sam se teleportovo, znači Impe, ono gdje je pisalo Impe, to je zapravo trebalo da bude Šone, a gdje Šone, to je zapravo trebalo da piše Impe. To je neka varka. Pa varka, 100%. Ljudi moji, kao što vidite, ja sam postao ovaj skin, znači, Bora, znaš koje su šanse ti mene da nađeš, nikakve, znači nikakve, ma sto, šta velike međe da jedan, šta velike. Ja ću te prvi pronaći. Nema teoretske šanse, znači ljudi, ako se pitate zašto pravim prvo crafting table, e pa zato što ćemo i da se ubijamo, jel tako? Tako im padine, to nismo rekli ljudima. Da napravimo nešto zanimljivo. Znači ljudi, moramo i da se ubijemo. Znači samo, jako samo hrabro, ništa svi ne skirajte. Ja sad ovdje pravim sve ovaj glavne materijale koji su mi potrebne da bi ubio Impeta. Čuj materijale, kakve materijale, ba šta pričam? Pa ja Šone, da nisi na otvoreno, ja letim, trčim. Šta letiš, ba kako letiš, majmune? Trčim. Dobro, samo ti trči. Čekaj, treba mi Impe, joj kako se zove ono. U stvari ne mogu to da napravim. Čekaj, šta? Ne mogu, treba mi Aaron. Ma treba, shield sam htio da napravim. To bi bila dobra taktika. Jel mi treba Aaron? Treba, jel da? Treba. Da, znači od tog nema ništa, ljudi moji. Uuu, Impe! Dobio sam upravo ideju u šta bi sljedeći mogao da se pretvori. Ali ljudi, iskreno jako je to zeznuto. Ne reći. Neću to reći. Pa što, pa kako ću ti reći međe da jedan? O, majmu ne dam, pa ja bi tebi rekao. Ne, nemoj mi ništa govoriti, znači eto mene idem ja, Impe, joj, jesi ti u problemima sa hranom? Ja, gunpowder sam pronašao. Šta si pronašao? Gunpowder. Pa kako to, pa gdje to, ja, i dobro, ljudi moji, ja idem ovamo, znači približajem se ovom čudu. Uj, sela, gledaj, sela. Sela, jel? A, ništa. Jesi to u selu, majke? Ma, nisam. Jao, Buraz, nemoj me lagati. Sad, što je najjače, ja ne znam sa koje si strane, šta je? Ne radi, a radi. Šta je, malo zalago server, jel? Izgleda, ja... Nema veze, nije to ništa, ba. Čest, ono neće, bro. Nije to ništa, malo server zalago, ljudi, to je normalno, sasvim je to normalno da se dešava. Ma ja, sasvim normalno. E sad, znači, slušaj, Impe, da vidimo da li ovo radi, radi. Ovo je bomba. Jes, kuc! Šut, sad ću reći, sam da ovdje uđem. Inače, ljudi, ne vidimo ovaj name tagove, jedan drugom, to je bitno. To je stvar, ja ne. Znaš kako je dobro mjesto? Šta li si pronašao? Nisam ništa pronašao, ti odmah misliš ja nešto pronašao. Jao, brate moj. Ja sam negdje gdje bi ne očekuješ me, sigurno. Ne očekujem te. Dobro, da vidimo ljudi moji ovako. Ne smijem u inventoriju da nosim neke stvari tako da ću baciti. Jer držim u usi, odmah će se vidjeti. Pa dobro, ali, aha, pošteno. Pošteno, Jesse, ja mislim da si ti u selu dole. Eto, mogu sam reći Jesse, ja ljudi moji. Dole, a znači ti zgore negdje. Ne, nisam Buraz. Ja sam dole. Jo, brate moj, na moment sam pomislio da sam te vidio. Aha. Jesse. Dobro, bolite briga. Ti se ovamo negdje trčiš, jel de? Možda. Znaš koja mi je taktika, ja ti objasnim. Koja? Trčiš i ti, jel? Ne trčim. Nego? Sunjam se. Sunjam, Buraz. Impe! Ne vidim te što je najgore, ne vidim. Brate, ne vidim ni ja tebe što je najgore. Jo, znam si mi blizu obojca, još to treba... Jel da smo isto, znam si to? Ja, o, i to, ja. A nismo isto 100%, ti nismo to... Jao, Buraz, imam problem jedan. Kakav?
Čime? Mrš! Odaće me životinje. Ej. A, gdje si Impe? Jaoj. Halo, jes te vidio da me reci? Jaoj. Što ne, vidim te. Lažeš da me vidiš. Eto te pored kuće, kamo. Pa gdje si? Ja, gledaj majmuna. Jel mogu? Pa gdje si šunjaš toliko dugo? Vidi šta je ono dobro. Ova voda bi bio došli iz vode, iz vode. Jaaa. A, dobra stvar, slušaj, što ne, ti ideš pored kuće. A, brate, ba. Ma do, ej, ti ideš ovako, što ne, ja... Moro trlja toč, Šone, da vidim jesu to ti. Ne, šta ljudi, ne, šta, znači 1-0 za Impeta, idemo u rundu broj 2, čekaj, ne idemo, ne idemo, kako druga runda, kolj, pa koga prije ubije, međede jedan međetski, pa dođi, dođi, koliko imaš srca, konju, to je to, dobro je, to je to, uu, Impe vidi stvari, vidi svega, hvala lijepo, stvari moje, stvari, to je to, dosta, hvala, znači imam sad mrkvije za sljedeću rundu, pogledajte koji sam skin postao za ovu brutalnu drugu rundu, znači, Buraz, halo, pronašao sam me u prvoj, međutim, ovdje me nećeš pronaći, nema teoretske šanse, znači, ja već imam Impe ovdje oružje za borbu, što se tog tiče, tako da, to ne valja, moram ja da naprim, oružje za borbu. Pa samo ti pravi, samo ti pravi, Roki ništa se ne skira, znači ljudi, pogledajte, je sad kada ovdje dođe, znači to je to, ja sam sigurica, vjerujte meni, vjerujte meni. Ej, imaš ti hrane, Impe, jel da ne imaš, znači treba ti hrana, to, to, Roki. Gledan sam ko vuk. Joj ljudi, moj, djeda ja pobjeg, moram se pasti ovdje, znači ti u svakom momentu možeš mene da vidiš. Sasvim je moguće. To ne valja, šuti konjino jedna, nemoj govor, sasvim je moguće, znači to se neće desiti ovaj put. Da li bi ja nekako, ljudi moji, mogu gore, juhujku, pa to, pa to. Gdje bolam gore? Ma, mislim dole. A, blefiraš dole, dole, ja, ja, dobro, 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 znači idemo lagano. Ajde, ovako, super. Mislim da, čekaj da ovo odradim. Sad koliko mi je ovo pametna opcija, ljudi moji, ja ne znam, ali dobro. Hop, to je to. Gdje si? Ma to je to, ljudi. A, jel se vidim? Gdje si, šta si? Joj, šuti, Buraz, ništa mi ne govor. Joj, moram polako. Ja sam skamuflirao, Impe. Halo, da, da. Uj, baš me zanima šta si postoji. Ne znam, ne znam. Oj, pogledajte ovo, ljudi moji. Sam bilo bolje iskreno kad mogao na ovaj fazon nekako. Oj, ovo je bomba, brat. Ne, ne, to je to. Ovo je mjesto perfektno. Jer sad ja moram skontak... Gdje si ti? Valjda nećeš iza negdje doći. Znači, ako iza dođe ljudi, to je veliki problem. Da mi je da vidim, da mi je da te nađem na vrijeme, da te nađem. Evo ga, ja se sakrio, Impe. Znači, slušaj. Jedini način da ti mene vidiš, a ja tebe da ne vidim, jes da mi dođeš, znači, sljeđa. Aha. Al nadam se da nećeš, pošto ne smijem reći šta je ovam, vidite i sam ljudi moji, ovam je znači situacija, jedino da pliva, ja, molim. Moram polako ovo da radim, znači. Joj, ako je strava opet posto. Nadam se da nisi ovdje, nadam se da nisi ovdje. Jesam, pravo sam. Gdje ovdje? Nadam se da nisi ovamo negdje, samo polako. Trava, znači, čekaj, dok ti to pričaš, ti si... Impe! Impe, vidim ti konju jedan! Gdje me vidiš? Pa eto te nakon čila s kući, konjino! O majmune, jedan, kako si me vidio? Pa izviruj ti glava, pa vidi ti glave, čovječe, znači glava ti nenormalno velika. A znaš ja sam ja bio Impe. Pa ovo nije moguće, Buraz, jel moguće? Prvo da smo obojica isti skinovi odabrali, a pod broj 2, u stvar će ići dol da vidimo jesu tam isti skinovi. A? Jesu listi? Pa jesu. Moj veći. Nije, pa normalno glava ti veća konju. Ja bio ovamo, Impe. Jel moguće, brate, još ja potam gdje si, gledam šta si ono ti koja. Al slušaj, slušaj, ja uzmo ovog planks gore postavio, znači razumiješ, na vrhu, da se obezbijedim. Znači čisto da ne možeš da vidiš. Kako se popio? Pa fino, unutra, unutra, taktički. A kako si ti, jesi ti unutra? Ja iznutra. Ja, Roki, pa nije mogu, čekaj, ba Impe, nije kraj, dođi vam. Jesi ti uzeo sve za borbi? Jesi, jel de? Halo, ne, stavim, ne, stavim, ne, stavim, stavim. Šta je, ajde. Aj, ti si. Ajde, ti si prije. Ti si prije, ne, ja sam prije počeo da se udara. Evo ti hrani malo, evo ti hrani. Reci kad budi full pa da se udaramo. Može, ajde tam iza kuće. Šta može, nisam ja full majmune jedan. Idi iza kuće. Evo, iza kuće sam, gdje si? Iza kuće idi. Iza kuće, jao, lažiješ. Lažiješ govno jedno. Šta ti je to, Impe? Ko je, šta? Šta je to? Jel to armor? Kakav armor? Jesu skin ti promijenio, Impe? Kad skin promijenio, konjino jedna? Kako si to uradio? Šta si to napravio? Kako si to uradio? Pa imaš ono skin da se obučeš. I kod mene ovo inače skin,
a obuku. Oj, pa kako to imam li ja to? E, nemam. Gotov sam medijom. Nemam, zato sam ja onako debel veliki. Ja, ljudi moji, znači, o, nemoj, malim te, ne, o, impe. Srce mi je ostalo, brate, pa ja sam među... Gde da probam, gde da vidim? Nemoj da probaš srce i pol, gotov sam, impe. Nemoj me dirat, impe! Gde, Šone, dođi, Halo, Šone! Ne diraj me, majmune! Kad konja ne počeo udarat. Ne, jerzi, sad ću ja ovdje tebe, znači, zeznut, vjeruj ti me da ću te zeznut. Znači, pa sad ovo. Sad ću da vidiš, sam da me ne udariš. Op, sad ću se okrenut. Znači, čekaj, neću još... Dobro. Op. Oj, majmune, jedan, mislio sam da ćeš upast u lavu. Ne, stvarno sam bio low. Ne, vezi, stvarno sam bio low. Uglavnom, braćo moja, ja znam da ste vi uživali, vidjeli ste i sami šta je i kako je. Jedan je trenutno rezultat, znači ako želite još, pišite nam dole u komentarima, a mi ćemo ovdje sad da stanimo. Aj, zdravo, poj!